ovaj toplotni talas će u Srbiji biti izuzetno intenzivan. Međutim, ne očekujemo za sada vrednosti temperature od preko 40 stepeni. Najtopliji dan bi bila subota ove nedelje. Nakon subote očekujemo pad temperature, međutim on neće biti značajan. Od nedelje do utorka taj pad temperature bi bio na vrednosti od 33 do 35, što je u svakom slučaju i dalje iznad proseka, a nakon toga bi temperatura ponovo bila u porastu. Tako da bi celokupna poslednja dekada jula meseca bila praktično veoma ili ekstremno topla i pod uticajem ovog toplotnog talasa.